20 do 10 prate jutarnji program televizije Valjevo Plus. Evo, hoću da kažem da je ove godine prošle svakako. Nekako meni je ova bila upečatljiva, pogotovo recimo jun, jul, avgust, septembar. Zaista je Valjevo bio jedan pravi mali filmski grad, ako tako mogu da kažem, pogotovo Tešnjar, ali ne samo Tešnjar. Dosta filmova, veliki broj serija, veliki broj ljudi, veliki broj statista i valjda je svako nešto i zaradio i valjda je neki dinar, da ne kažem kinta, ostala i u gradu na Kolubari. Miloš Smiljanić je zaista maksimalno, čini mi se, bar sam tako stekao utisak, zato sam ga i pozvao da dođe danas kod nas, bio uključen u mnoge od tih filmskih i serijskih projekata. Pa evo, Miloš, dobar dan i dobrodošao. Evo, ono što mi je također zanimljivo, a ja nisam nešto uspio da to registrujem, da stavljam na papir pa da pišem recke, koliko je to serija i filmova snimano u Valjevu i u okolini našeg grada? Pa, ove godine smo snimali pet. Prošle godine smo imali četiri. Ove godine smo imali taj jedan veliki projekat koji se zvao Oluja, jer je sniman skoro 3 mjeseca u okolini Valjeva. Završili smo početkom novembra, u stvari 4. novembra je posljednji snimajući dan bio serije Što se bore misli moje. Krenuli smo sa serijom Branilac, koja je snimana negde u junu mjesecu i koja je imala svoju premijeru i mogu ekskluzivno da kažem da će se snimati nastavak te serije. Snimali smo malo i Decu zla i naravno Kamionđije, koje su snimane na Ubu, snimane su sad i u Valjevu. Mislim, ono kad pričam o tome i ti ja puno puta smo na tu temu razgovarali, ja moram prvo da kažem da i grad i sama gradska uprava isto čine puno, jer Valjevo je na listi onih film friendly gradova u kome stvarno sve što treba, dozvole i sve ostalo ide ekspres i nekako jedno bez drugog ne može. Ono što je isto tako jako važno i što i kad ja pričam o tome, da Valjevo godinama, Tešnjar pre svega, je centar te filmske industrije i da su se ljudi već navikli da se u Valjevo nešto snima i da od onih statista najobičnijih do svih ostalih struktura koje njima treba, do muzičara, do naravno glumaca amaterskog pozorišta, oni mogu da nađu ovdje. Zato oni često dolaze u Valjevo baš zbog toga što imaju sve ono što im je neophodno za neke male pare. Doćemo i do toga, malo ćemo pričati o valjevskim glumcima i svakog i statistima. Pretpostavljam da su ljudi zaradili neki dinar, svakako je u ovom vremenu sve zaista znači, ali sigurno da je bilo određenih problema. Šta je recimo vama, vi jeste Valjevac, živite u Valjevu tu, ali ste dakle uključeni bili u mnoge filmske i projekte televizijskih i serija koje su se snimali. Šta je recimo vama najviše? Pa, generalno ono što je stvarno veliki problem Valjeva je smeštaj. I mi tu imamo taj, uslovno rečeno, nerešiv problem, jer siguran sam kad bi imali više smeštenih kapaciteta da bi više ekipa dolazilo. Prosto, svedoci smo da su na Ubu smeštene ekipe koje snimaju, ne znam, Kamionđije i ostalo, i mnoge ekipe koje i sad zabranila se, oni su bili smešni, iako će snimati u Valjevu. Prosto nema dovoljno smešnih kapaciteta i to je po meni najveći problem. Drugo, isto jedan od problema, ja sam i sa predstavnicima grada o tome razgovarao, je sama zaštita Tešnjara. Znači, mi nismo svesni koliko je to bogatstvo, kao što nismo svjesni ni bogatstva reke Gradac i mnogo nekih drugih stvari, jer to je nama tu usput. Pa, oni su prošle godine snimali Leskovac, Tomu u Tešnjaru. Sad su snimali kraj 19. veka. Znači, malo je tih celina koje mogu da se iskoriste za epohu. Ja sam imao sreće da sam radio puno serija i pominjao sam, imao Vršicu, Zrenjaninu, ali to je Austro-Ugarski, ima nešto... Vršica je kraja 19. veka, ako ste na prilike, to su te varoši nisu... Ali Austro-Ugarska. A ovo je Turske kasabe i nema. Na kraju krajeva i Beograd ima taj problem što su neke te stare grade isto sve srušene da bi se napravili ove višespratnice. Tako da je to nešto što je
problem tih fasada, problem tih krovova. Grad ima volju da to reši, ali je to teško rešio jer su te kuće privatne, opet oni nemaju pare da to reše, a onda opet zavod zategne s neke druge strane u smislu da tešnjarom gazduje republički zavod, a ne valjevski. Tako da mislim, to su ti neki problemi, ali i pored svega toga, kažem, pored svega toga, ekipe dolaze i prezadovoljni su. Ja stvarno mogu da kažem, jer to je neka vrsta, što ja kažem, čergarskog posla. Oni radi od projekta do projekta i retko koja produkcija koja dolazi u Valju ima nekog da ne zovu mene. Nevezano da li sam ja uključen ili nisam, prosto ja uvek hoću da kao lokal patriota i da pomognem i da učinim i da sve što treba. Tako da, s jedne strane imamo te probleme, s druge strane, kažem, oni tvrde da imamo najbolje statiste i to svi potvrđuju, da su nam amaterski glumci, ono što isto znamo, jako kvalitetni, dobri muzičari, za tomu sam ja prošle godine obezbedio skoro 60 muzičara. Tako da, sve to što nije strogo filmska ekipa, su ostalo logistiku Valjevo ima. Dobro, pomenuli smo Tešnjar, ali da, rekli ste jednom rečenicom, dakle, pomenuli smo Gradac. Prosto, znate, ima maline koliko god hoćete, mi smo malinarski kraj, ne verujem da u Valjevu prosjeku se pojede više od 3 grama maline. Da. Dakle, to nam je pred okom i ne znamo koliko je to dobro i kvalitetno. Gradac, i da ne pričam druge destinacije, ne, okolina uopšte, okolina fantastična. E, dobro. Šta je te ljude koji dođu ovde, dakle, znam da dolaze, idu po terenu, razmišljaju, traže gde će, šta da snimaju, šta se njima ovako baš ostavilo, da zanemarimo sada Tešnjar, ostavimo ga po strani? Evo, da, pa ti znaš i odlično da su prošle godine i u Petničkoj pećini sniman film. Da, to je bila neka produkcija, ne Igra prestola, da. Recimo produkcija slična, to mi naravno svakako manje budžeta, ali u svakom slučaju jako kvalitetna. Da. Ja moram da kažem da uz 50-ak serija koje se snimaju u Srbiji tokom leta, bilo 10 svetskih produkcija. I da sada ima velikih produkcija, to su ogromne produkcije. Ja sam sad baš nešto pričao sa Sanom Milićić, koja je bila scenograf, i snimali su neku seriju pre 2 godine i oni su otvorili u Beogradu Karađorđevu ulicu na mesec dana. Znate koliko to košta? To nije 1000 evra, 10, to je 1.000.000 evra. Oni su zatvorili za mesec dana celu ulicu. Znači, mislim, to su takve produkcije koje rade sa milionima dolara. To nije, ovde, ja ne znam, Toma, da li je napravljen sa 2.000.000 evra, ako je i toliko, a to je neko, mislim, ono za scenografiju, ona kaže, mi smo imali 15.000.000 dolara sa scenografiju, oni po sektorima delaju. Tako da, to su ogromne pare. Ono što, da se vratim na temu, mi smo sad, recimo, Oluju snimali, pa su snimali u okolini, taj venac Valjevskih planina, on je prelep. To je u stvari struka. Ja, kad smo snimali smo sad u Luji tu scenu kolone i snimali smo je ispod brane Rovni. I tu je bilo 200 statista, ne znam, 50 vozača, kamiona, traktora, ekipa, jedno 400 ljudi. Ali neko je došao i vidio, aha, ovde ćemo da izbacimo 20 traktora, tamo je krivina pa se ne vidi, pa ćemo i gurnuti tamo još 30 traktora i to će izgledati kao da je kolona od 5000 ljudi. Tako da kažem, ljudi koji se tim bave, oni dolaze mnogo ranije na teren, obilaze sve lokacije, slikaju, snimaju. Ja sam sa Gojkom Despotovićem i Ciranom Svetličić se skoro čuo, oni su radili Branilac i radit će nastavak i trebalo je da dođu jedan vikend ovde i malo da se podružimo, ali i da obiđemo teren, da vide Lejelić, da vide nešto od tih interesantnih lokacija, Bebića luku ili što bi mogli da se koristi. Tako da, pre nego što se dođe, tu se radi jedna logistička priprema koja je vrlo duga i to rade majstori. Onaj scenograf kad dođe ovde, aha, dobro, ovo ćemo ovde ćemo green screen staviti, ovo ćemo pomeriti, ovde ćemo klimu zamaskirati, sklonit ćemo ovaj oluk. Oni to vide i prosto ja moram da kažem da Valjevo, koliko je taj Tešnjar
interesantan, toliko su interesantne i sve te planine i stvarno to kad, mislim, neke stvari koje ni ja, koji volim planine i stalno sam ne primećujem, a kad odem tamo, ja stvarno, ali to je struka. Upravo to ona priča o malini. Da. Malo pre ste pomenuli strane produkcije, ima li može biti nagoveštaje s obzirom da su zaista prisutne u Srbiji i s obzirom da imamo takvu ponudu kakvu imamo kada je grad i dakle i okolina u pitanju, da li neko da li ima uopšte bilo kakvih nagoveštaja, možda bi vidjeli neku stranu produkciju. Pa mislim da opet se tu vraćamo na onaj problem smeštenih kapaciteta. Velike produkcije su razmašene. One imaju pare i one kupuju. I oni ne prave pitanje da li će smeštaj u hotelu biti 100 evra ili 1000 evra, ali hoće da imaju to što imaju. Mi to ne možemo da im ponudimo. Problem je što ne 20-30 km od Valjeva ne postoji to što bi oni hteli, jer generalno sve ekipe vole da su tu. Ja uvek pričam Grand, koji je preko puta Tešnjara, pa ako nešto i zaboraviš u hotelskoj sobi, ti ćeš trhnuti da uzmeš, ali ako ti snimaš u Leliću, a spavaš u Grandu, to je već malo teže. Drugačije. Tako da, cela ta priča i ta svetska priča se vodi naravno iz Beograda i to je par ljudi jako, kao i svugde, jako zatvorena priča. Oni sarađuju sa proverenim ljudima, sa ljudima s kojima su imali uspešne saradnje i onda sve dok neko od tih ljudi iz Beograda ne bude ih usmerio ovde, do toga neće doći. Ali ja sam siguran da bi na PR-u trebalo poraditi, da bi možda grad treba da otvori taj jedan poseban sajt o Tešnjaru i lepotama, da to ode u svet, jer danas je taj svet komunikacije jedan od prednosti, što ovo što mi objavimo može da vidi neko u celom svetu. Kad se napiše filmski grad, naravno, sve one filmadžije, one listaju te neke, neko ko ne interesuje, on to neće gledati. Ali kome je interesantno da se to unovči, on će doći, jer se zna da su ovde kod nas, pored toga što oni jako dobro plaćaju za naše uslove, to mizerne pare u odnosu na ono što imaju u svojim distribucijama i zemljama. I naravno da te producenti i ostalo sve više i više dolaze ovamo, jer ovde imamo i kvalitetne glumce, ali ne samo glumce, nego je ta logistika. Mi imamo sjajne kamermane, sjajne scenografe, znači oni ne moraju sada potežu neke ljude koje tamo plaćaju pola miliona dolara ili milion, ovdje će ga platiti 10, 20, 50 hiljada na kraju krajeva dolara, ali će dobiti isto to što bi dobio tamo i zašto ne iskoristi? Mislim da mi imamo tu veliku šansu i na kraju krajeva to se pokazalo i kogod je od ovih naših glumaca i otišao tamo i dobio neku šansu da nije prošlo nezapaženo. Dobro, da li postoji, evo imamo dosta naših Valjevaca koji su u Beogradu, neću da kažem da su privremeno gradu, ali su svakako Valjevci, pa da pođemo recimo od Željka Joksimovića koji je dosta rađena veliki deo posla. I na Ivkove, od Ivkove slave, pa ono naše što nekad bi, a Željko svu muziku koju je radio, mi smo bili vezani, Šešlj profesora Vujića i Željko voli Valjevo, naravno, kao i svi Valjevci, i sve što može Tomu, on dovede ovde i kažem, prosto jezda. Isto, mislim, je naša mlada, mislim, mlađa je svakako od ovih, ali je žena uspešna u svojoj karijeri, devojka Bojana Andrić. Bojana Andrić, da, Bokić. Znači, imamo taj ustavljeno, imamo taj neki kokus koji bi možda mogao da probije upravo tu neku branu koja zove strana produkcija. Pa, Bojana je bila u beležnici profesora Miškovića, mislim, šta hoću da kažem, svako od njih voli da dođu u Valjevo i svi oni na svoj način guraju tu priču. Kako doživljavaju Valjevo, dajte na nekoliko egzemplara. Ne, kako ljudi koji dođu u Valjevo da rade, kako... Ja moram stvarno da kažem, mislim, i sa ponosom, da što se tiče samog grada, znači grada ljudi, oni koji su poslu, koji su vam posla, da oni svi su prezadovoljni Valjevo, onda im se Valjevo jako dopada, mnogi od njih nisu nikad ni bili u Valjevu, pa kažu mi, kako smo Valjevo propustili? Pa kažem, zato što on nije usput, ali
retko ko ponese neki loš utisak i da zato se i vraćaju. Kažem, kad se napravi jedna priča pa sad se skrpi novi tim, onda scenograf i kamera, gdje, znaš, mogli smo Valjevo, ima tu i tu. I tačno se zna, oni ciljano dolaze, idemo ovde, snimat ćemo ovde. Tako da nije tako, da nije tako, ne bi dolazili. Evo za kraj, postoje pitanje, tako, pred kraj našeg razgovora, imali nagoveštaja, osim, dakle, što ste već pomenuli, osim branioca koji će se snimati, ovdje ima još nekih nagoveštaja za narednu sezonu 2022. Za sad se još uvek prave planovi do nove godine, to producentske kuće radi. Postoji mogućnost da će Oluja, pošto oni nisu završili kompletan opus, njima je ostalo što 15 dana radnih, postoji mogućnost da će oni doći, su trebali da idu u Crnogoru, pa nisu otišli, da će oni doći, završiti. A vidite kako, režiser je Crnogorac, pa zato ih valjda i vuče tamo, mislim, jasna je situacija. Dobro, ima sve svoje, ali im je tamo bilo mnogo skuplje nego ovde. Mislim, kad sve patriotski vučemo, ali budžet je jedno, tako da, za sad kažem, sigurno da ćemo snimati, bit će tih, sigurno, ja sam ubeđen, još nešto serije, jer snima se, kažem, od 50-ak serija leti uvek. Ne računamo one u sobnoj varijanti što se prikazuju na Pinku i ono što. Ali sigurno će biti nekih ozbiljnih serija. Jer, kažem, mi smo ovde gledali i Vreme zla je snimano ovde, i Toma je snimano ovde, i Oluja će sigurno biti dobar film kad izađe. Rade ozbiljne produkcije, što se bore, mislimo, ja isto imam utisak da je. Znači, rade ozbiljne produkcije i to je veliki znak, jer to je ono što sutra kad bi neko hteo da naplati, kaže, vidite, kod nas radilo Emotion, radilo United Media, radili su Tom Film, znaš, tako da to je vrlo važno. E, dobro, to je zaista vrlo važno i u očekivanju nekih novih snimanja i nekih novih posjeta Valjevu vidjet ćemo šta će se dešavati u godini koja dolazi. Miloše, hvala puno na ovim zaista zanimljivim informacijama, meni su bile zanimljive, zato sam vas i pozvao, nadam se da i gledaoci dele tu priču, ali svakako u Valjevu se osjećam kao u Valjevu, ali ne kao Englez u New Yorku, što kaže Sting, upravo tom numeru ćemo i da završimo jutarnji program. Hvala vama još jednom. I hvala vama, poštovani slušalci, slušajte Stinga, prijatno, da.